E, društvo, dobrodošli u 297. izdanje prvog srpskog pričnog špageti Istina, dobar, loš, zao još malo, pa eto nama i 300. epizode. Koga ćemo u 300. epizodu? Ajde da pozovemo Vučića odmah ovako. Ha, e, pa čekaj, smo ga mi ono zvali ono jedno... Ne, evo sad za 300. epizodu, brate moj. Alo, to je za... alo, ej, alo, da. Dođi. Dođi kod nas, ovo je 300. epizoda. Žvala, ovaj, Oskare, dođi bre, dođi kod nas. Eto, pozvali smo Vučića. Eto nama gosta za 300. Ali al pazi, mora da odgovori ovaj, u roku od 48 sati. Dakle, od kada ovo vidi, to je znači sad, mi on gleda ovo dok se snima. Zna se da, brate, Žvalo nikad ništa ne radi utorkom od tog i tog vremena, da sad ne kažemo ovim nacistima da nas ne jure ovde po šumi, gde kad snimamo, a snimamo utorkom uveče. I ovaj, dakle, utorkom uveče Žvalo gleda i, brate, se gleda, e, sad je video i da ga zovemo u 300. I ako se ne javi do četvrtka... Ja sam tipovao za 500. da ga zovem, a live nema veze. Vajda, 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 neće biti na vlasti do 500. Nenade jeva. Vajda će već biti u Hampshire. Tako smo rekli, do 50. ćemo da ga oborimo do 100. Jebote, čovjek. Znaš šta, jao, baš mi nije dobro, gledam ovih dana, ovaj... Ne valja gledati uspomene. Znaš šta radim? Odem na Facebook i onda gledam uspomene. I uvatio sam sebe kako brišem uspomene. Da, da. Neću da me sledeće izlazi, godine sačeka isto sranje. Gledao sam sad izbore 2017. kao, e, brate, znači 2020. su isto bili neki izbori. Da. Ovaj, i... Parlamentarni i lokalni, ono kad su bojkotovali. Druže. Parlamentarni. Znači, neko je slikao gomilu poziva za neku gospodu ovaj, u Gavrila Principa 53, gde postoji, gde je ono, ovaj, sabirni centar za izbjeglice, jel, bio. Stotine i stotine papirića poziva. Ej, 2020. Poni nas, bre, Nenade. Kako? Bog te je pitao i od kada. I od kada. Nije čudo, brate, što i ti i ja imamo šuljeve, da se izrazim. E, na šta, to nemoj da se zezamo sa time. Postoji nešto drugo. Ko se drugo zeza? Što nisu šuljevi, to nisam znao. To je čitava epidemija. Malo, malo, pa neki drug mi završi na operaciji. Šta je more? To neka upala se desi, neki upalni proces. Ljudi misle su šuljevi, a nije, i onda pa nemojte da jede, ljudi. Ne masno, ne ljuto. Ma ne, ništa. Nemoj jedete ništa. Znači, ništa što je proizvedeno u Srbiji, jer oni pestici, vi mislite jede zdravo, pojedeš šopsu salatu. Nije tu razaru. Gde sad jedeš šopsu salatu, paradajza još nema. Krastavac, paradajz, šangarepa, što bi rekli seljaci. Čekaj, staj, lukac, sve to prskano znači, nečim. Znači, bio sam za vikend u jednoj kafani. I? Sa prevelikim očekivanjem. Nikada gore nisam jeo od vojske, ako mi veruješ. Nisam verao da tako nešto... Či izreklamiramo kafanu? Neću, brate. Ono, ili Beogradska? Nije. Šabačka? Nije. Šabačka je tamo jedna okolina Šabca. Hoću da kažem, ne to što... Ne do Bog, ljudi, to ne što do Bog. Iskače na... To su, brate, ovaj, pesticidi. Ljudi, morate shvatiti da više zdrava hrana... To je to trovanje ovo o kojem govori... Trovanje? Nestorović, je li tako? Yes. Ovo iz aviona što bacaju. ne. Pa, to seljak, razumeš, kad dođe, znaš, ono, ovaj, još je sad nezgodno, sad raste pre vremena, pada pre vremena i onda on pojača pesticide. Da ga bar ne jedu, pa barem da ne jedu da bube. Razumeš? I onda posle op tebi paradajzgić, paradajsko, ti ga opereš, pa ga opereš i deterđentom, pa i alkoholom, ali ne, unutra je ono najkvalitetnije, brate, ti pojedeš, misliš zdravo si pojao, svinju kad pojedeš, no, ne znaš šta čovjek da jede, brate, osim da jede, pošto to inače radi. To je organsko. Pa da, organsko. Organsko, domaće proizvodnje. Ako je već izašlo, sopšen. Izvinjavam se gledacima, ali ako je već izašlo, ako izgleda normalno, ako nije peklo, bi sve zdravije nego paradajz srpski. Ove, dobro, mi smo prošle nedelje smo krenuli emisiju sa time da se nije mnogo toga promenilo kada je u pitanju bezbednost novinara. I eto, dočekali smo to da neki studenti, ne zabrinuti studenti za, ne znam, budućnost srpske nacije, okupirali su Filozofski fakultet, a podršku tome im je čak dao i rektor Novosadskog univerziteta i sve to zbog zahteva da se naš kolega i naš drugar i gost ove emisije, Dinko Gruhonjić, udalji, odnosno da dobije otkaz na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Izađi, mama, izađi, mama, izađi, mama, hoću da te vidim.
targetirate novina, kao što targetirate profesora Dinka Grekunića? Ja targetiram njegov govor mržnje. Nemojte da se dere, molim vas. Ja vidim samo veliko ogorčenje kod vas, vi mislim da ne govorite više putem razuma. Vi podrazumevate napade na novinare. Ne, vi ćete se sakrivati iza novinarstva, vi govorite čudne stvari. Bili ste ubačeni element, o čemu vi pričate? Šta sam ja? Kako mislite ubačeni element? Vi ste ovde pričali sa ovim kolegama lepo. Oni su vam poklonili, bili su vam domaćini, vi ste to zloupotrebili. Oni su upali... Sram vas bilo. Šta ste rekli? Tužite me. Kako mogu da bude domaćini? Tužite. Oni su upali na fakultet. Samo tužite. Upali su na javnu ustanu. Samo me tužite. Trebao je da izađe Dinko Grkunić. Sega mi. Ali nije njemu lako. Lako je sada meni pričati šta je Dinko trebao da uradi. Ali kada dođe gomila fašista na fakultet, predvođenih, dakle, i podržanih od strane fašističke SNS, trebalo izaći da vidimo šta bi se baš desilo. Da. Jer ovo je sramota pre svega za studente i za mlade, takozvane mlade u Srbiji. Videli smo ovom prilikom kako se mladi lako i brzo organizuju kada treba da se izvrši fašistički napad na fakultet. Sve organizacije studentske na fakultetima su u rukama SNS-a. Oni su sve uradili, znači fašista, oni su sve uradili da normalna deca budu ućutkana, da se normalna deca uplaše, da normalna deca studiraju i da jedva čekaju da pobegnu iz ove usrane zemlje. A nenormalna deca, odnosno mladi fašisti, golobradi koljači, koje smo imali prilike da vidimo sada, oni imaju podršku od ozgo. Za razliku od svih studentskih pokreta i organizacija u istoriji ove nesrećne zemlje, gde je od ozdo počinjala pobuna, od studenata koji su imali svest da oni nose promenu društva, da su oni ta akademska zajednica koja će da protestuje za neke normalne vrednosti, za demokratske, liberalne vrednosti, mi ovde imamo bazu studentsku koja je fašistička, klerofašistička i u direktnoj sprezi sa rektoratom, sa Srpskom naprednom strankom i sa bandom koje je na vlasti organizovanim kriminalom i, dakle, i klerofašistima i drugim organizacijama. Tako da je ovo, moj utisak iz ovog videa, moj utisak je taj, sjeti se koliko su se takozvana omladina iz takozvane borba i kako se već zovu te organizacije kad je bila izbojna krađa, koliko su se nakanjivali i koliko ih se na jedvite jade okupilo i da tu nije bilo, ni bilo su bili neki stariji, a ne baš ni studentima, da je ovde ko zna koji sve... Pa dobro, da su mahali sa indeksima isto bili. E, ali ima, brate. Fašizacija o mladih i fašizacija društva je u punom jeku. To ljudi... Nemoj da se ložimo... Da, mi mislimo da su to, kao što bi ovaj rekao, lik, ubačeni elementi. Nisu to, to su stvarno studenti. To je Vučić Jugend. To su naprednjački studenti, brate. Da. To su ti ove mlade udarne pesnice ovog režima. Ono što meni, Mare, je tu samo stvarno tragikomično, to je da su se oni uzbudili zbog nečega što je rečeno pre godinu dana. To je jezivo kasno paljenje. Znaš, ti sad reaguješ za nešto od pre godinu dana. Možda ima šanse. Možda će ta ista fašistička omladina, da je tako nazovemo, da se probudi za jedno 5-6 godina pa da kaže, Vučić se sastao sa Tony Blairom. Neće, taj će Tony kao posrani Blair, da nose cigle po zapadu. Ma ne bre, Tony Blair im bio savjetnik. Ej, Šredera doveo na... Pa čekajte ljudi, ej bre, pa Clintonu dade one pare zato što je pametan jebi. Razumeš? Možda će to da se desi. Šta mi isto nije jasno? Ako to da toliko srpsko-svesna omladina, toliko pesama koje postoje, srpskih, što novokomponovanih, što starih izvornih, oni pevaju pesmu Izađi mala od Ferid Avdić. Dobro, čovjek poznati musliman,
peva Sevdalinki i ti uzmiš... Ma nema veze šta god da... Pa ne, čekaj. Šta je, pa ako im smeta Dinko Šakić, kako im ne smeta Feridije? Ne, pa ne smeta. Pa to ti kažem. Stvari u tome... ste neki živi zdrav Feri Davnić. Ma naravno, brate, sve to okej. Okay. Mislim da ni pesma je, pesma je bila... Njemu nije prijatno da peva ne i ovi. Ne znam niko je. A ono što je problem ovde, nije da njima smeta nešto što je Dinko rekao pre godinu dana. Ma njima Dinko njima smeta. Smeta Dinko. Pa to. Dinko je osuđen na progon, smrt i maltretiranje onog trenutka kada je progovorio otvoreno o karakteristikama ove proputinske, velikosrpske, klerofašističke, mafijaške vlasti. I samo se čekao trenutak kada će Dinko postati meta poput nas nekoliko, razumeš, ima nekoliko meta koje oni svako malo izvode. Sad je došao trenutak na Dinka. Da, Dinka i Anu Lalić. Problem je u tome što, dakle, u Dinku, oni su jedan dočekali. Znači, to je licemerje srpskih fašista, jel? Kao i Nedićevaca. Dakle, Nedić spašava ove izbjeglice iz NDH i tako dalje, ali zato Ravnogorce i ove komunce tovari u logor na Banjici. Banjici, znači, eto, isto je i kod ovih. Znači, oni ne spašavaju, za razliku od Nedića, nikog, ali zato imaju svoje mete. Pa ne, oni održavaju ovog na vlasti na taj način, se tako priča, tako to se spinuje. To je sprega. Sjeti se, Nenade, 2010. Posle, ne, 2017. Posle izbora, posle predsjedničkih izbora, je bio prvi protest mladih protiv diktature. I da. Poslednji. Tad su se prvi i poslednji put okupili mladi. Sjeti se, mi smo imali određenu pozornost prema tome. Znači, nije nam baš bilo kao kakvi su sad ovo mladi. Onda kad smo otišli, onda su mladi krenuli kao da nam... Ima mladih, ima. Sad vidimo da ih nema u stvari. Jer ako hoćeš da si mlad i da se boriš protiv diktature, to je, brate, stalni posao. Tu nema razmišljanja... Zmatoriju. Imaju 7 godina stvari. 107 godina imaju. Dakle, ako hoćeš, ako si student, i ako hoćeš da se boriš protiv ove vlasti, onda nema razmišljanja da će da padeš godinu. Kao što ni mi nismo razmišljali. Mi popadali svi treću godinu, 96. 97. Ne, to druže, nego, čak nam je fakultet izlazio, pa umjesto da preneseš pa, dva, mogu si tri ispita. I da ovde je fakultet izlazio, ali Dinku Gruhonjiću. Da. Ovde se profesori u ovoj zemlji, koji su nekada bili ti studenti koji su se bunili 90. godina, oni su taj liberalni i taj borbeni deo društva, akademske zajednice, čoveče. Znači, to je katastrofa kada profesori moraju da brane akademsku zajednicu i univerzitet od studenata, koji su svi naprednjaci. Ako niste svi, pokažite se, jer deluje kao da ste svi. Ne, ne, to je jezivo. I fašisti. To je jezivo i... mladi. Da, šta će... Naši sad, mladi. Sad mene veoma zanima šta će biti kada etička komisija Filozofskog fakulteta sa ignorancijom odbije zahtev mladih da se da otkaz Dinku Gruhonjiću. Ja boli me uvo što će biti. Nenade, ja bih pozvao... Ne, jer oni, ne, na šta, Mare, gledaj, pa šta će biti? Mi kada smo protestovali, mi nismo imali ničiju podršku. Mi smo sami išli i ginu. Nije nam Slobodan Milošević bio podrška kovima. Pa to ti kažem. Pa ovi će imati podršku i milicije, i pravosuđa, i kriminala, i akademske zajednice. Ti viš u kojoj meri akademska zajednica podržavala Aleksandra Vučića. A jesi deo... ti svestan, Marko, da je jedan od likova koji je stajao pored rektora Novosadskog univerziteta, čovjek koji je dekan Fakulteta za fizičku kulturu u Novom Sadu. Taj čovjek je stručnjak za preskakanje Kozlić. Borbenu onu tu jiu-jitsu. Disciplinu. Nije džiu-džitsu neki, nije samo vrvanje, nego karamte, samo nešto ovo ono. I on je čak bio predlog da on bude vođa protest. Ne bre, nego član, dopisni član Akademije nauke i umetnosti. Znači, ti izmisliš neki sport, postaješ neki stručnjak,
I ono, mislim, srpsko borenje. Ne znam, može stvarno ovo čovjek vrhunski intelektualac. Ograđujem se, izvinite na mom neznanju. Ali onako bolje kad ga vidim... Bolje se izvini na vreme. Ne, ali onako kad ga vidim, baš mi uliva tu neku naš intelektualnu ono. Mada i ovaj rektor, kad bi ga vidio na ulici, rekao bi da je normalan čovjek, a ne fašista. Ali izvini, molim te. Ne bi rekao, brate, sa onom rolkom, onako, onake rolke nose samo ozbiljni, brate, frikovi. Da. Tako da se ja plašim, apropo svega onoga što smo i ranije pričali, da mi duboko ulazimo u tu putinizaciju Srbije i da je samo pitanje dana kada ćemo dobiti srpskog Navaljnog. Dobro, ja apelujem na... ja neću ići tako mračno. Dobro, ja ću ići borbeno. Dakle, mislim da je ovo pravi trenutak da svi mi koji smo učestvovali u protestima 96. 97. 98. 2000. se ponovo okupimo. Znači, znamo koji smo. Očigledno, posle nas ovi ne vrede ništa, razumeš. Tako da mislim da je Nenade, kada vidim ovo je fizički napad. Fizički napad na profesora, fizički napad na univerzitet. Fizički napad na državu, fizički napad na društvo od strane fašista. Dakle, poslednji trenutak za pravu samoodbranu. Za početak, hajde da se okupimo, da vidimo ko je živ, ko je zdrav. Da ponesemo štapove. Ko nije otišao preko, lekove, štapove, valitska kolica, pelene. Ali ja se ne zajebavam. Ja se ne zajebavam. Vidjet ćemo u četvrtom prilogu šta radi stara garda. Vidimo i ovde šta radi stara garda. Zato nemoj da budemo razbijeni. Neće nas niko spasiti ni od mladih, ni od starih fašista i kriminalaca, osim nas samih. Moramo da se ujedinimo i da krenemo u samoodbranu. Nema drugog. A u međuvremenu, eto, konačno dobismo mandatara. Posle ručka u restoranu pod brendom Jamie'a Olivera, prvi put u istoriji Srbije, zvanična odluka o budućem premijeru saopštena je na Instagramu bez konferencije za novinare za stare, tradicionalne medije, kao što je to do sada bio slučaj. Ukazujem svoje poverenje Milošu Vučeviću, imajući u vidu da je u prethodnom periodu obavljao odgovorne i zahtevne funkcije potpredsednika vlade i ministra odbrane, čime je pokazao da posjeduje posvećenost i stručnost koje su potrebne za obavljanje funkcije predsednika vlade. Što bi rekao komšija mog dede u Aleksinac, se u tanjir svakom ko je ode u taj restoran. Tog Jamie'a Olivera, razumeš. Ogadio mi u startu je. Ja generalno, kad vidim da se nešto otvorilo ili dešava u takozvanom Beogradu na vodi, to ne postoji. Znači, ja tamo nisam otišao nikad, niti ću, razumeš. Znači, ne mogu. Kad ovi padnu, onda ćemo prisvojimo Beograd. Znači, ću kažem, jao, vidiš što nam je lepo. Sad ove žvalavi gledaju i zapisuje. Koliko tamo stanova neprodatih slobodnih ima. Ne, nego vidiš što je lepa promenada, što ima lepo drvce, kako lepo prska voda ovde iz ovih garaža. Baš je super ovaj naš Beograd na vodi, ali, brate, dok je Beograd u rukama ove bande, neću ni da prismrdim tamo. Što se tiče mandatara, eto, nije bilo iznenađenja. Sve drugo bi bilo... Već što se znalo pre izbora. Sve drugo bi bilo iznenađenje. Ti si čekao 3,5 meseca je. Ja čekao Malog. Ja čekao Vulina. Mislili možda će i Mare. Međutim, Mare ta slikala udba. I ovaj... Ne samo to, nego vidjet ćeš u Magrećem kutku kako je ona drljao je. Onda ovoga... Mare ta slikala udba. Maloga snimala udba. I tako, eto, došli smo do ovoga... Brate koji jeste zaista najzanimljiv, on izgleda, ima frizuru kao veliki Cezar iz Alana Forda, nema tu inteligenciju, nema te domete, on je stvarno najobičniji poslušnik. Ja se sećam 2016. ili 2020. jebem li ga više, koji su sve izbori bili, kada se pričalo, to jest nagađalo, da li će mandatar biti Vučević ili Ana Brnabić. Pa je ovaj prelomio Anu, ali dve godine i tamo su uklopili izbori 2020. Da smo mi bili srećni što je Ana Brnabić. Dakle, ovaj je sada, znaš, malo se unormalio od kad je prestao da bude gradonačelnik Novog Sada, od kad je postao predsjednik SNS-a i ministar odbrane je bio. Dakle, zaboravili smo da je on bio sinonim za mafiju
na vrhu države, a to je zapravo bila i Ana Brnabić Čale, a ovaj Čale i Čela. Čale, ovaj čelo. Čela. Miloš Vučević Čela. Čelo, čelo. Čela. I on ima zanimljiv. Znaš, ko ima ovakvu frizuru, njemu sama ta čini, evo, ne, ti si njena da počeo da ćelaviš i vidi kakva je tvoja frizura. Ja još nisam, pa ali sigurno neću da budem čelo. Ovaj, dakle, Miloš Vučević, Vučević Čela, Čela je, ovaj, ili Čela, ali Čela, koja je bila Čale, ovo je Čela, logično. Ovaj, Miloš Vučević Čela, je, ko ima takvu frizuru, znaš, ono, taj opasan ovaj, po okolinu, druže. Meni je mnogo opasnije to, ta njegova zavisnost. Biješ ovako glavu i gleda, o Vučića. Meni je mnogo veća opasnost po Srbiju, ta njegova zavisnost od Andreja Vučića, koji svi govore. Razumeš, i što se mnogo govori o tome da u stvari Andrej Vučić, premijer, i onda što nekom danas mi posla poruku kako, eto, vidiš, idemo kovi u Uzbekistanu, Tadžikistanu, ono, gde ti je kao sve pod plaštom demokratije i izbora, a u stvari nasledna demokratija je. Znaš, da iskoristimo ovu priliku, Nenade, da čestitamo narodu Turske i građanima Istanbula i Ankare. To mi je žao što mi smo stavili za laku noć. Jutro je, pazi, ja bi sada... da sam opozicija, ja bi sad našao neku popularnu tursku pesmu i da to bude hit za beogradske izbore i lokalne u Srbiji. Nenade, sve su turske, samo što su pokrali i prepevali. Da. I onda, ali stvarno, to je meni, ali da ti kajem je u stvari, znaš, Turska, baš sam pričao s jednim drugarom, Turska ima veliki problem, ima strašno veliku inflaciju, visoku. Kod njih se na dnevnom ima menja kurs, baš i to. Tako da je i to verovatno izazvalo nezadovoljstvo, ne samo... Nije, brate, nego su Turci, odnosno na nas, bre... Gospoda. Lepo kaže Vučić za Murata. Junak. Junak, heroj, da, čovjek. Da. Evo, sad smo vidjeli šta su Turci. A i Mađari su dosta bolji, oni su ipak uspjeli da oslobode Budimpeštu. Jesu. Jel? A koliko mi se čini, ovo što su Turci uradili je mnogo, mnogo više nego što su uradili pre 4 ili 5 godina kad su kod njih izbori. Oni su sada na celom nivou Turske uzeli... većinu. Ali kad smo već kod... Alal vera, kod što čele, bi se rekao. Kad smo već, ali kad smo već kod Čele, vidio sam fenomenalan podatak. Čela živi u ulici u Novom Sadu, sad sam zaboravio kako se zove, Brane... Andrejeva. Ne, Andrejeva ulica. Andrejev bulevar. E, i ta, treći ta ulica, Andrejev bulevar. Ta ulica, Brane će osjećati, ne znam kako se zove, nije bitno. Da? Ta ulica ima 3 biračka mesta. Idi. Toliko je veliko to naselje. I na svima pobedio. Na sva 3 biračka mesta je premijer Srbije u svom komšiluku izgubio. I to je izgubio sa 10% razlike minimum. Pa kažu, vidi ga onaj čelavi, brate, najveća, pusti ga. U stvari ne govore tako. Najveća razlika je bila na, ajde da tako kažemo, najudaljenije biračko mesto od tekih 60-70 metara. Koliko? Od njega bilo je 42-28. Pusti čelu, nećemo za čelu da glasamo. Znači, čela lud, znači gospodine pusti. Gospodine premijeru, imate odličnu... odličnu potporu u Novom Sadu. Svom, kao i svi. I Čale je puko. I Čale i Čela. I Oskar je puko. I na Novom Beogradu gde mu žive mama i tata i na Novom Beogradu gde on žive. Sad samo Nenade još opozicija da... i da izgubi izbore u Novom Sadu i super, brate. E, pa znaš kako, kada pogledaš spregu intelekta i mladih tamo u Novom Sadu, plašim se da će biti krvi do kolena. Ono, ako ovi namirišu samo da mogu da izgube, ja se toga mnogo plašim. To sam malo pre rekao. Ali, moramo biti na sve ovo i na svu tu krv koja nam tu negde stoji i visi nad glavom, nekako se idealno uklopila i ova priča Milorada Dodika o njegovom hapšenju. A to što prijetite da će tu hapsiti Milorada Dodika, prijete mi. I prije sat vremena sam dobio informaciju da su mi poručili da ukoliko se moje obezbeđenje pruži njima otpor, da će pucati u mene. Ja im kažem da ćemo pružiti otpor. E tako. A zbog čega da me hapsi? Zato što su ovi napakovali kako sam ja ovakav ili onakav. Zato što su sve sankcionisane firme, PDP je sankcionisao Integral inženjeri. A to je toliko deprimirajuće, kako si ti ružno smiješ. Ja me se ružno smiješ, ja sam te vjerojatno ružan i gadan i nikakav. Ali ti se, brate,
Daj molim sam minut da mogu privesti ovaj razgovor. Ozbilj se malo. Kako čovjek priča drugom za divu? Možda je dodio, dodio, on tako priča, razumiješ? Mi kako ti ruže priča? Ovdje ruže, priča sve ruže, ne nadre, sve kada je jednog našao na tarci, razumiješ? Jel, ovo je našao, ovo je ajde, ali više, ovo je da razumemo. Ovaj, po, napunio je gaće. To se vidi po ovome. Ovo nije uobičajeni dodikovski nastup. Ja se dobro sećam epizode posle Banjske, u kojoj nam je gost bio gospodin Dušan Janjić, u kojoj je govorio da sledi ustavna kriza u Bosni i Hercegovini, te je Dodika uporedio sa Šekspirovskim junakom Šekspirovih tragedija i rekao je da će se to najverovatnije završiti, jel, kad je već junak tragedija, tragično. I to je čak rekao da će se, po Dodika, rekao je da će se Dodik i Dodikove specijalne snage u vidu nekakve policije Republike Srpske zabarikadirati. Ja ću sada podsjetim, pošto gledalci zna se imaju pamćenje jednu i po epizodu, a i ti, kako si me gledao malo pre. Rekao je da će se specijalne snage policije Republike Srpske zabarikadirati u ove kasarne i da će tu doći do nekog konflikta između vojske BiH i verovatno NATO-a. Vidimo da NATO uporno, videli smo da je Bosna i Hercegovina postala kandidat za članstvo Evropskoj uniji, čestitamo. Čestitamo, drage komšije, svaka čast. Vidimo da se ubrzano radi na ulasku u NATO. Jedno i drugo ne može be sa Miloradom Dodikom. Ma, naravno. Pošto, znaš, meni ne bi čudilo da je Dodik već kukao više puta Putinu, burazeru. Pomagaj. Burazeru, ja se odavljam, da sklonim, jebem majku, švičku, ja moram da sklonim odavljam. A ovaj mu rekao, neće ti nikud da se skloniš. Ne vrediš mi ništa u Moskvi, trebaš mi u Bosni. Tako je, vo tako je. Znači, sedi tu, pojedi govno do kraja, razumeš? Ni za gde si drugo nisi. I šta ti bude, šta ti, Bog, da, da. E, znaš šta mi je palo na pamet? Možda je stvarno vreme da pozovemo Vukanića. Kome je Nebojšu, koga je prozivao na toj skupštini, toliko je to bilo neprirodno. Čekaj, more, polako. Da vidimo sad prvo da ga uhapsi, krene. Prvo da ga uhapsi, taj pa, koji treba da ga... Šta, zamisli da ga uhapse pre velikog vaskršnjeg sabora. Bravo. Kako bi to bilo ludo, čoveč, brate! I onda Žika Cijanović postaje srpska majka. Ne, onda se čoveč, otkazuje. Ej. Pazi, ovaj naš gost za 300. epizodu, on je... On je već imao ovaj proročki trenutak. On je rekao, u narednih 48 sati će da bude pakao. I šta je bilo? Pa Dodik rekao da će ga hapsi. Ja ma ne da je... to, nego je on rekao kako će sve da kaže šta je bilo oko Dodika. I onda više pričao o Partizanu i fudbalu nego o Dodiku na toj konferenciji za štampu. Yes. Pa... I naučili smo tada da kod njega je u noći između subote i nedelje bilo pola tri. E, kad je pola tri? Ne, samo kod njega. Pa kad samo je bilo kod njega. Pa nije bilo. Jer mi smo u dva je... prebacili na tri. Tako, bilo je samo znači, pola četiri. Bilo pola četiri. Bilo pola dva. Ili pola dva. I pola četiri. Ne, kod gospodina je bilo pola tri. Ali on, legenda. Ali Mare, to je nešto, oni kada laže, on to ima potrebu... Da li je namerno da, nas, da nas pravio... Da li je laž. Ne, ne, ali da li nas je namerno napravio budalama ili mu se omaklo? U pola tri, u pola četiri. Ja mislim to namerno. Namerno. Mi smo samo sad ću kažem, brate, kao, sve... Ko će da razmišlja da li je bilo pola dva, pola tri, pola četiri? E pa svi ćemo da razmišljamo, zašto nam je, brate, preko nosa što smo morali da ustajemo jedan sat ranije nego inače. Da. Debi, Dinjenade, koji se inače budiš u tri popodne. Ej, meni je to ukrao mi sat vremena. Ukrao ti! Ali vidiš, sebi nije ukrao. Da. On je, njemu ne se nastavio. Njemu pola tri, brate. Pola tri. Pa dobro, Mare, ali on mnogo više radi o tebi i mene zajedno. Znaš, on mora da... Dakle, ukapsiće Dodika, stranci, jel, ko bi drugi mogo, pre sve srpskog Đurđevdana. I vi... Brate, to bi bilo... E, to! Bi bio sve srpski događaj veka. Znaš da sam ja njega upoznao? Šta? Dodika. A on kad je upoznao, kad je brate, bio normalan? 2000. godine. Ja sam ga upoznao, i tad je bio normalan. Normalan. Znači, Dodika je bio normalan. Znaš koga je sve ugostio tada? Jarek, Prase, Lagnje, Ragnje, Jarek, sve. Cijela opozicija bila tamo kod njega. Koja, Tadić, ovi, oni, svi. Svi bili, svako, onda išli smo tamo neki... Nije se tada još upoznao. Neki nevladine organizacije organizovao neki skup, on organizovao večeru tamo, vodio nas po Banja Luci, ovo...
I ono, puf. Žate, tako da... E, ali da se mi vratimo samo na trenutak na jednu mnogo bitnu i važnu stvar. To ovoga puta nisu samo beogradski izbori, nego i lokalni izbori. I hoćemo da vas pozovemo da nam pomognete u tom našoj nastojanju da prikažemo da je bitna borba za svaki lokal, svaki grad u ovoj zemlji napaćenoj, da nam slobodno šaljete materijale iz vašeg lokala koje ćemo, drage volje... Odakle je stiglo? A mi smo imali priliku da u sledećem prilogu pogledamo situaciju koja se desila u Valjevu. To ti opet i Valjevci, čovjek. Da, opet i Valjevci, s tim što je suština na kraju priloga, a na početku je, nažalost, Čale. Moj stav je uvek bio da je to projekat koji je dobar za Republiku Srbije. Da će taj projekat doneti mnogo toga dobrog. Da će zaista promeniti sve naše perspektive. Novac koji bi ostao u Republici Srbiji je nešto što mi ni na jedan drugi način ne možemo da zamislimo. To je bukvalno paralela sa Norveškom kakva je bila pre nafte i Norveškom posle nafte. E to je Srbija pre litijuma i Srbija posle litijuma. E sada, jedini put dalje je dijalog koji su oni onemogućili juče u Valjevu. Zašto? Zato što ne veruju svoje argumente. Ja ne želim da vi budete ovde, a ja odavde nemam gde da odem. Razumete? To je velika razlika, ja nemam gde da odem. Ja sam građan. Vidiš kako, brate, generacija 96-a, 97-a izuva iz gaća. Samo da znaš, tribina nije održana u Valjevu. Normalno da nije, bez bio Baneta kako se noštrio. To je jedina od 110 tribina koja nije održana Rio Tinta u Srbiji. Bane, brate, kada... E, dakle, slušaj, pre nego što... U pravu si u potpuno. U potpunosti. Evo šta je mene pokolebalo kada je reč o stavu da treba da se fokusiramo na beogradske izbore. Osim toga što će možda izbora biti i na svim nivoima, kako su ovi razgovori volšebni krenuli. U našoj rubrici, stalnoj rubrici, ostali mediji ignorišu jako važne vesti. Ovog puta ćemo napomenuti da je otkriveno da se u Beogradu kreće 4 policijske stanice. Palilula se kreći od januara. Grocka, Ljermontova od marta i nekakva stanica u Woodrow Wilsona. Dakle, upravni poslovi u tim stanicama nisu mogući. Znači, ne možeš da proveriš prebivalište, menjaš prebivalište, vadiš pasoš, ličnu kartu. Moraš da ideš, kad je reč o Paliluli, u postaju Borča, gde god to bilo. Ovi iz Grocke mora idu u Kaluđericu i Leštane. Ovi što su hteli da idu u Ljermontovu mora da idu u Siv 3. Hoću da kažem da ako želimo da proverimo da li ima fantomskih birača... Malo nam je zapetljeno da to uradimo. Mnogo nam je zapetljeno. Međutim, ako neko hoće da dovede kod korumpiranog policajca fantomskih 1000 birača ili 10.000 birača, njemu je olakšano. Zato što u malom zapečku iza 4 okuke, tamo gde nema kanalizacije, u postaji Borča, verovatno neko čeka, razumeš, da izlupa pečate i da, i da daje. Dakle, ljudi, sramota je da je kolumnista Danasa, kom je posao da i da se bavi satirom, otkrio ovo. I zato što je želeo da, koliko ja znam, proveri da li mu ima fantoma na gajbi. Pa je onda video razradio i otkrio masovno krečenje policijskih stanica. Znači, dovoljno je, Nenade, krečiti
Palilulu, jer je to ogromna opština, da bi se dobio ovaj rezultat koji Žvalo proriče, razumeš, ono što je govorio da oni sad bolje stoje u Beogradu nego pre. Pa naravno da bolje stoje kada se kreći Palilula, pa još plus i Grocka, za koju znamo da se sele birači iz Kovina. A verovatno kada uđeš iz Bosne, iz Republike Srpske u Srbiju, odmah te tamo anketiraju za koga ćeš da glasa. Zna se za koga. Opozicija, ni da bekne, mediji, ni da beknu. Znači, pravimo se, okej, se pravimo ludi za Beograd, važi. Meni je to znak da zapravo moramo da se fokusiramo na ostatak Srbije, da slučajno ne dođe do situacije, ja, izgubili smo u Beogradu, ne znamo kako, ili još gore, pata karta u Beogradu, čekamo treće ili četvrte, ili ne znam nija koje izbore po redu. Dakle, mislim da opozicija je dovoljno sposobna da može, da evo sad imaju informaciju da im se kreće stanice, da sami malo potegnu za Beograd, jel? A mi moramo, dakle, da stvarno ohrabrimo građane. Evo, vidiš, Valjevcima ni ne treba, jebote, oni sami izuvaju iz gaća, čuči, brži briga. Ali druge, da nam se jave, da vidimo gde su sve izbori, treba da vidimo i kad su izbori, i da ih podržimo da na tim izborima po svaku cenu pobede naprednjačku fašističku mafiju. Jasno. S tim u vezi, hoću ja pohvalim ekipu naše verne publike iz Kule, koji su nam poslali fotografije na kojima se vide direktori javnih preduzeća iz Kule koji stoje na beogradskim ulicama na štandovima SNS-a. I znači, što više takvog materijala spremit ćemo za neko od sledećih epizoda. Hvala vam puno na tome, ali shvatite da Beograd nije jedino mesto u Srbiji i da možda će revolucija i možda će sloboda doći iz nekih drugih gradova, a ne iz Beograda, zato što su iz Valjeva, iz Čačka jebe mu majku. I Užica, kažu i da su to. Sada, možda. To je Branko, naš gost, Branko Ivković iz Valjeva, lepo rekao, to je naprednjački bermudski trougao. Čačak, Užice, Valjevo. Tako je. Da. Nema zezanja s tim krajem. To je, to je, još kad vidimo ko je u Čačku, šef izbornog štaba, povratak Boškića. Boškić je naučio. Ali Boškić je sada ukapirao kako se ide u politiku. Ako je s lokala. Prvo s lokala, pa onda. Gdje ćeš odmah nabrati? Imao Velju Ilića tamo kao živog svedoka i dokaza kako se to radi. Tako je. Imao si Verka Stevanovića, ono liku u Kragovicu. Zna se kad si čačanski šerif. Imao si Stanimirovića. Da se reći gdje se ulazi u skupština, ali na velika vrata. Stanimirović, ne, kako je? Kako more? Ovo je iz Čajetine. Samatović. Samatović, ja Stanimirović. Pa i on je odradio posao. On je prvi otkrio za selit Bugasača. Pa čekaj, on je iz njihovih redova koji to priznaje da se radi, da kaže nije to ništa strašno. To, odmah. Što kaže Draža, radi se o poziciji. Da. Čovjek, da. Dragi gledalci, ovo su Nova novine. Samo 50 dinđi novine u kojima ćete da saznate sve što treba da saznate, a što nema u drugim novinama, osim u ovim koje Nenad drži. Vidi ovde, potkrao mi se jedan. Danas, evo ti. Gle, pa ne, meni spremili. 60 dana. Danas u vrednosti od dve nedelje. Danas, da. on je 70 dinara, ali je naročito vredan čit kupovine. Čekaj da pokažem i ovo. Ovo je radar, imaginarni radar. Pazi, pravi radar se ne vidi. Ne vidi, ja, da. Tako, tako i ovaj koji mi dobijamo, možete ga dučkati. Ja ni jedan broj, znači tri broja izašao do sada, nema. Nisam našao ne, u šapcu. Osim ovih nevidljivih. Znači, ili pojačajte prodaju ili ovi nešto sklanjaju. A mi idemo na kratak džingl i vraćamo se u studiju. Dobar. Loš. Zao! Poštovana publiko, u ovoj epizodi prvi put u dobar loš zao, što je verovatno i nepravda, jel? Predsjednica Nezavisnog društva novinara Vojvodine, žrtva proganjanja, Ana Lalić Hegediš. Dobrodošla! Hvala, dobrodošla. Ovo je prvi put da imamo u dve uzastopne emisije dvoje gostiju iz autonomaška emisija. Da te ispravi, ovde treba, pošto smo u Beogradu, ovde kažeš da sam predsednica Nezavisnog društva novinara Severne Srpske pokrajine. Tako radije. Severne Srbije, onda. Ne, insistim. Ovo ti dobro se izvučeš da odmah ne krenu ovi, kaže, evo krenuli da se ocepljuju. Jedini što se pripremila za još emisiju da svaki put kad treba kažem Vojvodina, kažem autonomna pokrajina Vojvodine, piše u Ustavu Srbije još uvek.
Šta to znači? Zašto takav... To je autoironičan nastup, pošto mi znamo da si... A ti znaš kako nadrlja ovde autoironija na kraju? Kako da, kako, o, je, da, kako je Dinko prošao s autoironijom. Da. Dakle, pripazi šta pričaš. Ovo emisiju gleda ko ne treba uglavnom. Koliko je opasno živeti danas u Novom Sadu? Pa čekaj, rekao Bora Novaković da je Novi Sad grad mirnih ljudi. Da, ono, oaza. Oaza. Samo malo nevalja novosadski SNS. Da, mislim, stvarno nema problema sa novosadđanima u Novom Sadu. Činjenica još uvek, ali imao problem sa tim gostima koje je Bora pominjao i sa tim lokalnim SNS šerifima koji mahom nisu novosađani, zaista većina njih nije ni iz Severne Srpske pokrajine, nego iz neke druge pokrajine Srpske. Tako da je u Novom Sadu poslednjih tri nedelja i kolegi Gruhonjiću vrlo dinamično i malo smo u gardu. Vidite da se cimam, sad je malo nešto puklo napolju, ja sam se odmah trgla, verovatno ću i tikove uskoro dobiti. Ali okej, ajde, sve to... Pričali smo prvom delu... Sve to ide u rok službe i ono kako. Da, pričali smo u prvom delu emisije gde smo komentarisali, dakle, upad pod nadimkom Zađi Mala na fakultet, na filozofski fakultet u Novom Sadu. Legije stranaca na fakultetu. Pričali smo o tome kako je situacija u društvu takva da akademska zajednica koja je liberalna i demokratska, to su uglavnom profesori. Znači, studenti, sve i da ih ima, znamo da ima verovatno negde liberalnih, demokratskih, levičarskih studenta, ima ih, ali gde su oni bili? Oni su došli drugi dan da podrže profesora Gruhonjića. Viš kako su se ovi, šta god da su, vrlo brzo organizovali, bili su vrlo glasni, da ne kažem, i dominantni u odnosu na neke druge studente. Ali moram te ispraviti, mislim, upravo si, ali sad ćete objasniti zašto. Zato što su studenti koji podržavaju kolegu Gruhonjića i dobar deo katedre Filozofskog fakulteta su se samorganizovali i zato su kasnili jedan dan, jer su to stvarno radili kad su videli šta se dešava. A ove prve koji su uzurpatori i sileđe koje su upali u fakultet, od njih je mnogi, verujem, prvi put i ušlo uopšte u fakultet, su prethodne večeri organizovani od strane upravo pomenutih lokalnih SNS šerifa i funkcionera. Tako da su oni prosto došli sa organizovanom pričom, idejom i misijom i vizijom, a naši studenti, prvenstveno Dinkovi studenti, su stvarno se tu pojavili onog momenta kada su saznali i kada su shvatili da im je u fakultetu uzurpiran od strane sileđija koji nose na majicama fotografiju ubice premijera, neke mrtvačke četničke glave i sve su poneli od rekvizita sem indekse koje nemaju. Ali zato imaju partijske knjižice. Da, ali onda su im valjda u nedelju dotureni ti indeksi kad je došao rektor. Da, jedan je utrčao, ali srećom budno oko. Novi Sad još uvek ima par čestitih novinara među njima i moram ga pomenuti kolega Žarko Bogosavljević, Radio 021, koji je kampovo danonoćno tamo i koji je uspeo da ga snimi. Srećom je odraz na ulazku u fakultetu stakla, odraz je dovoljno bio dobar da se prosto moglo videti da je klinac u zadnjem momentu ugrabio neki 20-ak koje kakvi studena ove indeksa i ubacio im pre dolaska rektora, koji ih podržava svakako i bez indeksa i sa indeksima. U ovom trenutku situacija se ne smiruje. Naravno, njegova niskost se pojavila u svom običajenom maniru, samo što nije rekao da se izvinjava Dinku što ga izmaltetirao, ali je rekao da sram te bilo, Dinko, ali niko ne sme da te dira. Što je, dakle, bilo najava daljeg maltretiranja. I ono što je zanimljivo, o čemu smo takođe pričali, to je da se nastavlja pritisak, ovog puta zloupotrebom osjećanja žrtava, holokausta osjećanja žrtava Jasenovca, dakle, ide se na najpokvareniji mogući način i to izvrtanje reči. Ma da, klasično, zamenu teza. Sa godinu dana kočnice. Obaška zakašnjenja, da, što nađe, misliš da Gruhonjić je to bukvalno pre mesec dana izjavio emisiji ovo kod Rade, da sam ja neko. Znači, on je pričao tu priču, upravo Dinko Šakić. To niko nije reagovao, ali ovo za potrebe kad treba da se izvuče, da se manipuliše informacija. Mislim, mi smo stvarno, od momenta kada smo se vratili iz Dubrovnika sa Rebedua,
smo mi upali u jedno grotlo nasilja i u konstantnu zamenu teza koje je prosto nemoguće više demistifikovati. Sad je najnovije, ajde, to da sam ja ustaškinja i hrvatska plaćenica, to je bukvalno sadašnji premijer, a tadašnji gradonačelnik Novog Sada, Miloš Vučević, još pre 9 godina izjavio, čela takozvani. Tako da mi sad još više ne možeš da demantuješ. Dinko je jedan dan ustaša, onda jedan dan jugoslovenski fanatik. Da, onda je komunista, ustaša, četnik, onda je balija. Mi se više ne možeš pohvaliti. Mene drža na toj relaciji ono, mađarska kurva, hrvatska i ustaška. To je ono. A kod Dinka je potpuno šizofrenija da više ni oni ne znaju kako, na koji način navodno da ga uvrede, ali zapravo sve to jeste ono, samo nastavak i odlična model vladanja Vučića i njegove kamarile, a to je da dovedeš da narod toliko sludiš i da ga držiš jednoj potpunoj deluziji da više ne znaš ni ko je na kojoj strani, ni ko je protiv koga. Ma nije ni sem taj narod najvan, ja da ti kažem. Nije, naravno, znaš, ono, pa ne, mislim, pretpostavljam... On sadrži narodu u iluziji. Zna narod vrlo dobro šta je. Ali ne samo i... to, nego, evo, na primjer, znaš, Marko i ja možemo da kažemo da to odlično razumemo u kakvoj situaciji živiš, međutim, ono što je to zanimljivo, koliko je to sada još napornija i teža situacija kada su oni morali da uhapse dva čoveka koji su vam valjda pretili, koji su i tako dalje. Oni su čak uhapsili dvoje ljudi. Uhapsili, pustili s pečenjem. Uhapsili su, ali su to držali u tajnosti, pošto nije bio moment da to zvanično objave, tako da mi smo imali tu informaciju, ali smo... ono kao prosto prećutali, smatraće ni na nama da se hvalimo, pa nego na policiji. Kao što su i Marko i meni javili, policija je procenila da niste ugroženi, ali nemojte to da objavljujete. Da. Super, ja sam čuo dobila. Jedan od njih se konkretno, što je meni zaista pretio i koji živi u Novom Sadu i na kilometar vazdušne linije od mene, koji mi pretio da će me zaklati na trgu u Novom Sadu, on je pušten iz pritvora i njegova odbrana je bila da nije znao da sam novinarka. Što sad znači ono kao to sad super, mislim, znači novinar ipak ne smeš klati, ove druge smeš, nije mi jasno kako to pravno. Prosto ne znam šta je gore. U ovoj diktaturi je klanje izgleda... Da, očigledno. Da bi bilo ko bio priveden... Ne, da nije bilo ogromni pritisaka koje smo mi stvarno svakodnevno, ne znam, isto društvo novinara Vojvodine i vršilo, ne vršilo, nego zamolilo sve naše kolege većinom iz inostranstva, sva esnavska udruženja koja su stvarno izvršila ozbiljan pritisak i to je naravno stiglo onda i do Brisela, kako to već ide. I mislim da je to jedini razlog zašto ovaj put i imamo dva hapšenja od 56 ukupno krivičnih prijava NDNB-a u poslednjih par godina. Ovo su prva dva hapšenja koja su nam se dogodila. Da kažemo. Da, kada ti pogledaš, Marko, ja verovatno imam ukupnu zbiru oko 60-ak tih prijava. Mi smo, koliko ja znam, jedna je rešena Markova, jedna je rešena zajednička i meni su rekli da su dve moje rešili. Dobro, vi ste. Zanimljivo je kako je rešena. Rešena je tako što je lik uhapšen na granici, jer navodno nije bio odavde. Onda je sud obavio suđenje, doneo presudu. Ja nisam obavešten. Obavešten sam od trećeg lica da je presuda doneta. Pa mi je rečeno da će se tužilaštvo žaliti jer je osuđen na presudu manju od najniže propisane. Pa mi je onda rečeno, ja sve sam čuo kao abrove o sobstvenom. Znači nemam nigde kao oštećeni, nemam papir. Zato kad sam ja pitao zašto... Što ipak malo zainteresovana stranka. Da, oni su rekli da tužilaštvo nije u obavezi da obaveštava. A to treba da uradi sud, a zašto sud ne radi, to mi ne znamo. Tako nam je rečeno u tužilaštvu. Znate što je to još zajedničko, pored te dinamike i simpatija sudstva prema novinarima, je što i mi smo ovde videli od nekih poslednjih, recimo, mi smo 15 prijava podneli sada u poslednjih dve, tri nedelje i veliki deo njih ispostavlja se da su to sve te vajne srpske patriote žive u Švedskoj, u Francuskoj, u Nemačkoj. Znaš ti Twitter obilići koji su odavno napustili Srbiju, ostavili nas ovde. Ja da ti kažem... I onda oni dođu u zemlju, misleći smo slobodno Srbiju. Poznavajući srpsko pravosuđe, ja mislim da oni namerom ističu njih, a da ove koji odavde prete ne diraju i prave se blesavi. Da, mislim da stalno ispada... Dobro, ovdje što generalno volio se pravi blesavo, tako da... Da, zato mislim da stalno ispada kako su to nekakvi stranci ili
nekakvi, nekakvi gastarbajteri da bi se relativizovala ozbiljnost pretnji. Znači, ako prijavimo 60 puta da je neko hteo da nas ubije, a oni nađu samo jednog iz ne znam nija odakle, a gde su ovi drugi? Iste su, slične su pretnje. S jednim smo bili u istoj prostoriji, koji je odavde, iz Srbije. Valjevac, jedan, koji je pričao da je da me pretio metkom u Čelenku, zato što smo želeli da Danilo Vučić dobije rak. Što naravno, što mu je rečeno u stranci... Ko što sam ja sa Đilasom, uvodim sankcije da. Srbije. Eto, da. Dakle, da li se nalazimo, odavno smo u situaciji, ali ajde ti sad, molite potvrdi. Ja sam u friško u situaciji. Friški, da moramo... Podsjeti nas malo, da moramo da se samo organizujemo na, ne znam, vidit ćemo kakav način, zato što svaka čast domaćim udruženjima i NDNV-u i NUS-u, ali mislim da na širem nivou moramo da se samo organizujemo kao društvo ili makar kao zdravi deo društva. Ja sam malo prepizivao kolege i koleginice koji su bili sa mnom na protestima 96. 97. 98. 2000. Još smo živi, Bogu hvala, i još smo drčni, Bogu hvala, tako da makar na tom nivou da se prepoznamo i da se organizujemo, jer mislim da stojimo na istim vrednostima kao i tad, za razliku od sadašnje omladine, na koju mislim da ne možemo da računamo. Marko, ja stvarno, ovaj put me zateklo, mislim, nije prvi put, naravno, ni meni, posebno ni Gruhonjiću, da se nađemo ovako na vetrometini. Ovaj prvi put da smo bili vrlo, vrlo usamljeni u celoj ovoj terapani. Između ostalog, nikada manju medijsku podršku nismo imali. I to je ono što ja od kolega ne očekujem a priori da imam podršku njihovu zato što su oni novinar i ja novinarka. Ali ono što očekujem od kolega je, ajde uradite svoj posao. Znači, ako dođe informacija do tebe, ajde je proveri. Ako si novinar, moraš da znaš šta je cinizam, moraš da znaš šta je kontekst. Ako si novinar, imaš Google, pogledaj sve što ti je pruženo, pa onda donesi neki zaključak. Ali čak i ako doneseš zaključak da se ne slažeš sa mojim Rizdinkovim stavovima, nije ti čak ni etička, ni novinarska obaveza, ni kodeks, nego ti je ono ljudska obaveza ti je da kažeš, ne možete nikog da koljete. Mislim, nije klanje, nije način dijaloga koji je prihvatljiv. Ono. Toga je danas se potpuno ono, i bilo izmaklo izuzev, naravno, opet, zašto kažem, ako moramo da se nekako mi organizujemo, bojim se da čak i na tom nekom nivou gde smo ranije stvarno funkcionisali kao bezrezerna podrška. Ja sam ljudi pre dve nedelje u svom ovom haosu, ja sam ustala da branim koleginicu Kurira i Danasa koje su napadnute dok su izveštavale. Istog tog dana sam ja bila na naslovnoj Kurira sa ne znam opet kakvom jezivom glupošću izmišljotinom, ali ono kao... A zašto je to? Ne, da, samo sam htela da ti kažem, prošle nedelje smo imali slučaj, moj slučaj, kad već ti usta moja hvalite me, ja ću isto. Dakle, imali smo slučaj da je ovo jedina televizija, to jest emisija, ovo je paratelevizijska emisija, u kojoj je javljeno da je postojao svetski skup međunarodnog PEN centra u kome je Srbija apostrofirana kao jedno od najtežih mesta za život novinara, u kome sam bio jedini govornik iz Evrope, od nas četvoro, niko nije našao za shodno da o tome javi. I sad, evo Nenad je pitao zašto, ajde ti reci zašto pa da vidimo da li stvarno se bojim se šta god kažem, mislim, ajde svakako će verovatno biti najurena, ali znači postoje dva razloga. Ili da nam danas u novinarstvu rade toliko neuki, neobrazoveni ljudi koji ne znaju šta je PEN centar. Mislim, pazi, ne isključuje mogućnost. Znači, ono što... Ja da ti kažem. Što mislim da oni negde intimno, kao što misle da mene intimno treba ućutkati, zato što sam rekla da sam Vojvođanka, da možda i tebe treba ipak ućutkati zbog neke stvari i da ne bi oni ućutkati u smislu ne da nas prekolju, nego prosto da ti se smanji medijski prostor delovanja, zato što jednog dana ko zna kad će ko neko prebrojavati, pa ne bi oni baš da budu na onom spisku ljudi koji su podržali Marka, Anu, Nikolu, Dinka i ono što sam rekla. I dan danas govorim, izostao je i deo opozicije u podršci, izostali je i dobar deo medija u podršci ovaj put. Mi smo ljudi, kad kažem mi, mislim na nas troje, mislim na Gruhonjića i još par kolega, na kojima i na čijim stavovima se gube i glasači, ali i čitači i klikovi. Prosto, Gari, nismo... Kako bre? Mi smo najgledanija emisija posle Kesića na kanalu Nova S. Je li tako, Nenad? Pa da, praktično. Mi da.
Kesić. Da, ali to, znaš, to je opet taj krug ljudi koji već znamo da manje više, mislim, nas podržavaju. Da su mediji znali volšebno šta je PEN centar, jer su tokom prošle godine povremeno izveštavali kada su bile vesti o tome da sam u 115 najugroženijih autora na svetu. Sad smo Jovo Bakić, koji takođe spada u nedonosioce glasova, i ja u 122 ugrožena autora ove godine. Tako je. Dakle, i ne samo to, Nenade, mi smo imali iz od jednog od opozicionih prvaka, kada smo ga u maju zvali da gostuje, imali smo odgovor: kvarite nam posao. Pa da. Zato neću da gostujem kod vas. Ali jedno je negostovati, a drugo je, ako se nekom nađe život u opasnosti, u redu je. Ne moraš da dođeš kod nas u goste. Dobro, sad i dolaze i najnegledaniji su od svih opozicionari. Ali da niko, da kolege sa televizija se ne udostoje da pozovu, da vidimo kako izgleda Ana Lalić Hegediš. Mi hteli da te zovemo, jer već imamo iskustvo da te pik goste pokupe ove druge emisije, pa sad ako dođu i kod nas, znaš, onda je to malo... Onako, bio si juče, bio si danas, bio si sutra, bit ćeš sutra na TV-u. I mi nismo rekli, ajde, sad će nju da zovu i Utisak i Dnevnik i ovo i ono. Ne, ali pazi, ljudi, ne moraju mene manje više, pazi, ljudi, potpuno je nebitno što neka Ana Lalić kaže u Dubrovniku, bilo gde, na Novom Sadu, Zemunu, mislim, ali upravo o tome pričamo. Ali jako bitno ako Dinko Gruhonjić, koji je profesor filozofskog fakulteta, znači na odseku žurnalistike, čovjek koji pravi te buduće mlade novinare, da ti njega ne pozoveš u emisiju. I da pa ili ovu Bakića, znači, koji je bio... Mi smo zvali, upravo to, ali ne, naravno, nikad ne vi. Dinko nije bio... Ne mogo da dođe. Pa je bio je skoro. I fizički i mentalno nismo ni oni bili u stanju. On je, mislim, ono, sad napokon malo sleže stvari. Stvarno mu nije bilo sve jedno. I svaka podrška u tom momentu je dragocena. Ono, kad stvarno ovaj put su uspeli, prvo su uspeli da nas iznure potpuno. Znači, ja sam mala pročitati 1200 pretnji da bi podnela 10 prijava. E sad vi znate šta u tih, šta se tu piše. Na koga mi treba da apelujemo, u stvari, sad? Meni nije jasno ko zapravo koči da ove vesti, da vesti o teškim napadima na novinare dođu do određenih, do maksimalne moguće publike. Znači, do publike koja nije publika režimskih medija. One stižu do čitalaca Cenzolovke, do čitalaca javnog servisa, do Dobar loš zao i stižu do portala Danasa, N1 i Nove RS, ali i tu, znaš, često mi se dešava da moram da ukucam ključne reči, jer ovdje mi ne vidim tu. A na koga treba da li neko vrši na njih pritisak, ili oni se, ljudi misle, sad ako stavim ovog Vidojkovića, kad se setim samo šta je sve kenjao, ima sada me zovu i ovi opozicije, da li oni, pošto ne, znači novinarima N1, Nove RS, Nove S, uopšte nije lako. Danasa, kome svako malo hoće, kome Vlado Georgijev hoće da pali redakciju. Da li je opravdanje to što njima takođe nije lako, da li je opravdanje to, što, jer mi njih ne govorimo, ali ne ignorišemo. Ali to je razlog više da se mi ono bukvalno grupišemo još više i da ti kažeš da napravimo neki ono svoj, jer baš to kao pojedinci, kao pojedinačna redakcija ili pojedinačna emisija, pojedinačno ime, prezime, ne možemo ništa. I ono što ja stvarno, ja sve vreme govorim, ljudi, ovo što nije pitanje, onako nije, odavno ovdje prestala bude priča o slobodi govora. Odavno je ovo prestalo da bude priča o bezbednosti novinara. Ovo je stvarno pitanje dana kad će vam doći na vaša vrata i na vaše radno mesto. Bili vi novinari, pekari, profesori, ne znam, mislim, ono, ja više ne znam kako ljude bukvalno ono kao rasprdeti. I to samo zato što će neko da se seti da si ti pre možda godinu dana nešto rekao. Ma da li si nešto, ono se pogrešno obući, mislim, mi smo... Jer nosiš onaj pepper spray što sam ti dao. Došli do toga. Ma ne znam, ja smijem to da kažem, je zakonom dozvoljeno? Da, naravno da jeste. Onda nosim. Naravno da jeste. Nosim. Dozvoljeno je, zato sam ti ga i dao, ne bi ti dao nešto što je nezakonito. Očevi to redovno kupuju svojim ćerkama da imaju za svaku slučaju. To otac treba i otcu da kupi samom sebi, osim svih drugih. I nažalost, svi smo ovde svedoci toga da su nam najviše pomogle međunarodne organizacije i stranci. To je sramota.
Mislim, svaka čast, dakle, i domaćim udruženjima, evo ti si predsjednik jednog udruženja. NUS je drugo udruženje koje nešto radi. Yes. Ali već ostalo udruženja, to su već reporteri, to je i Fondacija Slavko Ćurubija, svaka čast, rekao bi da Cenzolovka možda i najtemeljnije radi ovaj svoj posao kad je reč o pritiscima i o napadima, ali to je više to, toga ali nema. To, i to je to. Stalo smo mi, naš, mi se već ono, mislim, smo postali svi kućni prijatelji čoveče zbog toga. I ne nama to, je, nego naš, zahvaljujući NUS-u, opet kukaju. Da, i stalno, kao što ona sad doće, što glumiš žrtu. Prvo, nijednog momenta, niti glumim žrtu, niti se osjećam koju žrtvu, niću dati samo ikom da me ubaci u taj mod žrtve. Ali, mislim, kako bih vam rekla, ajde, ja se stvarno zalažem. Ako hapse ljude koji meni prete, ako imamo sudstvo koje radi neki posao, ako imamo, ne znam, ono policiju koja dobro radi svoj posao, ljudima biće bolje vašoj deci. Mislim, vi ćete biti normalniji i srećniji. Nije to samo neko ekskluzivno pravo, mi se borimo za prava novinara. Mislim, prvo, sloboda govora je sloboda govora kao univerzalna za sve, da kao sva ljudska prava. Drugo, ako ono nama dolaze na kućna vrata, da nam pišu ono jezive grafite što su Gruhonjiću uradili, svesni da mu tu živi maloletna ćerka, mislim, ništa to nije haj hoj grupa ludaka naduvala se lepkom pa došla da piše. Ne, to su organizovane horde, vrlo dobro instruisane, čak i znamo ko ih u Novom Sadu obučava za te stvari. Ko? Pa naravno da je... Marko Bosanac. Mislim da ga Tedok reći, mislim da ako ga Bora Novaković sigurno ga je pomenuo. Marko Bosanac, stvarno da se niko ne uvredi. Marko Bosanac mu je prezime. Ne, nego da ne bude sada... Prezime? Znamo da je prezime. Pa ne, moram ja da se uvredim. Ne znam s kim imamo posla. Tako da, znaš, i sad kao... I onda kao, to je nekom novinaru. Pa nije, sutra će tebi to da urade čoveče. Mislim, sutra će ti dete napasti na ulici zbog nekog dresa ili ne znam čega. Mislim, evo, znaš, šta mi piše? Evo, imam ćiriličnu majicu. Mislim, do te mere mi živimo jednom ozbiljno zagađenom društvu gde smo svi na ivici da se stvarno tučemo među sobom. Video sam na skupu podrške Dinku Gruhonjiću, video sam bilove političara opozicionih koji su... Jeste, to je ovaj drugi skup. Mislim, sad, znaš, i tu malo ima. Ja se naravno neću da govorim o Dinkovo ime. To je bilo da dva dana pre ovog. Ali tu smo već ušli u treću nedelju. Zato što hoće da kaže da su Marko i meni podršku pružali... Pa prvo Tadić. Ali da Tadić nije, brate... ukapiraš, znači, mi smo radili emisiju i tu emisiju gledalo dobar, veliki broj ljudi. I rekli smo da je Marko u egzilu i Marko je bio u ekranu, nije bio ovde. I to je tako prošlo. I onda kad je to Tadić rekao u ovom istom studiju nekoj drugoj emisiji, onda je krenula... Onda je to dobilo na težini. I stvarno, imali smo poziv, zvali su ljudi, nudili da pomognu i sve. Ali ono što ali je tek ono, pošto je Tadić, znači, rekao da. Ta, i to je ono čemu Marko govori, da je domet svih nas toliko slab, a mi stvarno, ja to ja kažem... Ali solidarnost... Ne samo to, pa izostala je solidarnost. Kroničan izostala solidarnost. Niko nije pitao gde si, zašto si ti čovjek u ekranu? Ja stvarno, kao i ti, nemam problem da sutra novinar informira neko napuca. Nema, i da ga branim. I da idem u prvi red. Ali, znaš, očekujem i da taj... Da su, ne, ne taj informer, ne nego novinar. Ne očekujemo informera, čak i ne očekujemo novinara informera. Očekujemo od kolega sa kojima delimo redaks. Znači, ljudi, ja sam 20 i nešto godina u ovom poslu, manje više, znate kako sam, uvek se mi negde kreće s isti, mislim, u našim godinama, manje više su to neki isti ljudi s kojima radiš, znači, dve decenije. Da nikom od njih nije palo pamet. Znači, ljudi, ja sam Ana Lalić Hegediš. Dolazim iz Vojvodine. Vojvodina ima, mislim, novinar mora da zna da Vojvodina ima više od 25 nacionalnih manjina, da imamo 6 službenih jezika. Znači, to novinar, to ne mora da zna tamo neki, ne znam, s Kosme, ako mu je Vučić jedini izvor informisanja, ali to novinar redakcije mora da zna. Posebno ako radiš sa mnom, majkom, pa valjda si me za ovih 20 godina shvatio o čemu ja pričam. Ja ovome pričam 20 godina, ništa loše. Ni na koji način to moje ne ugrožava ničije tuđe. Ne, prvo se to kolegama zasmetalo. Znači, a 20 godina radiš sa mnom. Zašto ti to sad zasmetalo? Zato što je krenulo da se postali su i oni gutači propagande Vučića. I onda kao, znaš, znaju oni da to baš nije skroz tačno, ali možda ipak, znaš, sigurno ima nešto. Malo si preterala, brate. Ne, nisi jedina, rušiš crkve. Da, i onda se ja vraćam, ja rušim crkve, otepnem vode. Znaš šta je tu meni najsmešnije? Što kaže Marko, nazovite me telefonom, aj proverite prvo sam. Ja stvarno volim da odem nekad na liturgiju u crkvu i tako dalje. I ja vidim, stvarno je besmisleno zidanje novih crkava.
Jer i ove crkve što je, znaš ti koliko je to prazne, malo zna, ljudi. Su prazne, znam, nažalost, su ti veliki? Gde su? Ma ne, to, to ću da kažem apropo tog. Ja bih prepomenuo to... ovaj, gde je ona... da smo prvi put, ono, i da sam ja prvi put čuo za nju, to izveštavanje u vreme korone. Ti si bila ovaj, privođena, dakle, zbog ja objektivnog izveštavanja kakva je situacija u KCV-u. Tako? Da. Dakle, eto ti, ono, neko je ne, našao... Ali, znači, okej, ja sam zvanično zbog toga, znači, privedena sam, krivična prijava podneta zbog širenja panike, izazivanje panike, ne znam. Tako nešto. Da. Zašto je zapravo sam ja uhapšena taj dan, čim je objavljen tekst, ja sam uhapšena u roku 2 sata. Znači, na portalu 5, u 7 mi je 12 pandurana u kući. Inspektora za ovaj, krvne delikte. Ja sam tada napisala da su oni smuljali sa medicinskom opremom, sa javnom nabavkom koja nije raspisana i da lekari u Novosadskom kliničkom centru nemaju adekvatnu opremu zbog muljanja sa javnim nabavkama. Zato sam uhapšena. Pre 9 godina, kad sam napisala da ne znam s čime su muljali, je Miloš Vučević izašao i rekao da ja radim za Hrvatsku obavještajnu službu. Čela. Znači, to je njihova mantra. Manir, da. Ono uopšte, da, uopšte se oni ne bave, gde je problem, ne kažemo, pusti nju, bre, to je... Ne, ali ja bi uzelo stvarno tužio. I onda, eto, nakon 9 godina, ja stvarno ispala ustaškinja i sad je najnormalnije da i moje kolege... Prvo, ja nikad nisam rekla ni da sam Hrvatica, ništa, ja se nacionalno ne izjašnjam jer se ni ne opredeljujem, jer i ne mogu se opredelim, jer sam ih 4 nacije udata za ove druge dve koje nisu kod mene. Znači, ali ta mantra njihova na kraju je ušla i u to naš kružok da ljudi sad kao znaš, ona je Hrvatica. Dobro, ljudi ste... Ne, tako je, brate. Mislim, evo, sve nismo bili, ali sad smo postali... Ne, ne znam zašto, ako najgore nešto tebi kažeš, ti si Hrvat. Ne, ustaše, najviše vole ti zalepe da si ustaše. Ne, od svega sad je najpopularnije ustaše. Zato što oni uzimaju srpstvo kao jedini reper patriotizma. Znači, to je jedina prava mera, je ono, srpstvo kao politička mera patriotizma. I svi mi, ako smo malo nešto zašareni, znači, odmah si... Da ne govorimo o tome što upravo ti koji to tako rade, slede istorijske stope Dimitrija Ljotića, absolutno, pre svega, pa i ovog Nedića, dakle, onih koji su sa ustašama upravo bili saveznici, s njima zajedno bežali, zajedno ubijali narod, partizane, pa i četnike. Dakle, pričamo o najgorem fašističkom ološu i ustaškom, tako reći, ovaj, koji nas naziva ustašama, ali to je njihov manir. Ne, ali oni su uspeli ono kao da oni radije žive u istorijskim mitovima nego u istorijskim činjenicama. Znaš, što ja kažem, ko ljudi, evo, mi smo isti narod sa dve različite istorije. Jer ja nešto grešim kad to kažem? Znači, Vojvodina, isti narod sa dve različite istorije. To kad kažeš mene, odmah da me streljaju. Kada kažeš za Ljotićevca, kad kažeš za Nedića, da su, ako iko načinio štete Srbiji, su oni, ti im diraš u junake. Mislim, znaš, ali to je država gde su ti ratni, ono, mislim, osuđenici haški, ratni zločinci su ti na zidovima, a neki, boga mi, su i politički analitičari u programima nacionalne frekvencije. Ali ne samo to, Ana. Znaš, Ana, onda sada dolazimo do krajnjeg nepoštovanja zdrave logike. Kada ti u takvoj atmosferi gde veličaš ratne zločine, gde veličaš to, ubacuješ Šredera, Clintona, Blaira, razumiješ? I tom narodu to ne smeta, ono što sam rekao Marku u prvom. Znaš, kad će oni da se osveste i da vide da je sve to jedna velika laž? Mislim, prvo, Vučiću ne odgovara društvo zdrave logike. Jer ako u ovom društvu bude iole zdrave logike, iole razuma i iole savesti, Vučić više neće biti na vlasti. Tako da svo to sluđivanje koje sad 12 godina apsolutno daje debele rezultate, što smo upravo sad dokazali da i naše kolege misle da je Dinko Gruhonjić se hvalio što se zove... Da Kulačin i ja kvarimo posao. Da vas dvojica kvarite posao. Znači, i da si ti ustaškinja. Tako da on sad stvarno može njima da dovede... A mi smo njima kvarili posao zato što smo kritikovali na ovaj ili onaj način primjeren način. No, šalili smo se malo s patrijarhom. Kritikovali smo to što je patrijarh vređao ženu i što je vređao mogućnost za zalaganje za rodno sensitivni. Malo ste ga, da, malo ste ga. Razumeš? Čak smo mu se posle izvinili. Pa ne. Ja sam, da prostite...
Zbog dve stvari, jer sam još sam u Dubrovniku koji ovde vole zovu srpski Dubrovnik i dalje, rekla dve, znači dve svet, jedno, dve reči, jedna je sveta, druga je najveća psovka trenutno u Srbiji. Sveta reč, pomenula sam Srpsku pravoslavnu crkvu i najveća psovka Vojvodina. I ja sam tu, ni ne znajući, ugasila i došla ovde spremna da me na četiri konje razlače. Jer, znači, ovde ne... Mislim, pritom ja nijednom momentu nisam rekla da sam za rušenje crkve. Bilo koje, bilo čije. Ja sam za rušenje... Ja sam protiv rušenja bilo ičega. Znači, i najgrđi spomenici treba da ostanu, jer su i to spomenici nečije kulture ili nekulture. Ali sad tu ja idem njima se objašnjam da ja sama sebe prevodim nešto, da se pravdam. Pa mislim... Kako bi vam rekla, znači, te verzije za teletabise i te zipovane kvazi istine, to imate na drugim frekvencijama, na drugim televizijama. Ako hoćete da slušate mene, tebe, to, onda, mislim, morate da znate i šta je humor i šta je ironija i malo, da smo ipak malo i obrazovaniji. Ono sam rekla, napala im kralja Petra. Nisam napala nikog, samo sam rekla da po osnovama, koliko se ja razumem, malo u toj istoriji umetnosti, ne može postament da bude veći od spomenika. Ovde je postament veći i od konja i od kralja na spomeniku. Da, znači, ovde je cancel kultura iz opačera. Ali ja dođoh i ja sad udarila na kralja. Mislim i na crkvu i na pop. To je klerofašistička cancel kultura. A pritom ti isti su... Da su mogli, ubili bi, sahranili bi kralja da se ni ne zna gde, da su bili u prilici to da rade. Pa to je sve go udbaš. Pa to ti je. Hoću da kažem da je stvar u tome da više tu nema ideala, da se ideali, odnosno, da se zloupotrebljavaju, dakle, da bi se podržala mafija. I mislim da većina tog sluđenog naroda uopšte nije toliko sluđen koliko je kvaran. Narod se pravi glupi. Tako je, lakše, brate. I da je zato najlakše, imati izgovor, formalni izgovor, ovaj psovao patrijarh, ova hoće rušiti crkve, ona ima lošu frizuru i kravatu, šta god, on je ni kriv ni dužan. Ovaj, pored mene. Druži se s tobom. Praktično. Ja ne znam, da si ti rekao nekada nešto. Malo šta da radim. Jesi do duše, pominjao si Vučića i one kerove njegove, kad nije trebalo. Kad nije trebalo. Ovaj, nisi ni ti naivan. Ali bitno je da imaš formalni razlog da bi podržao mafiju i njenu odluku o egzekuciji određenih novinara, pre svega, odnosno kritičara društva. Zato mislim da treba da se povežemo ne samo na novinarskom nivou, nego na širem nivou. Jovo Bakić nije novinar. Nije, on je profesor. Znači, misliš na istomišljeničkom nivou? Pa na nivou žrtava. Ne samo to, nego da imaš pravo da braniš javno izrečenu reč kakva god ali da je. Ali naš ustav to već garantuje čoveče. Pa čekaj. Mislim, naš meni ustav ne može to da garantuje. Bude Ana Lalić, kao da sam ja nacionalista. Meni ne može Ana Lalić da bude krivlja od toga što sada i u Novom Sadu gledam kosovske tablice. Tako? Da sam nacoš pravi. Kako bi ti rekla? Kako bi mi, što mi kriva ona? Ko je tebe i mene išta pitao o tim tablicama? Pa da, pa to, razumeš mislim, totalno je apsurdno. Koliko ja vidim, ovde se Beograd se bavi Anom Lalić, a generalštab ovako otišao za to vreme. Pa ne samo to, pa eto. I opet nasedate na te glupe zamene teze. Koje su sve priče pokrivene? Maj. Sa tobom i sa Dinkom. Samo proteklih dve nedelje. Ulazimo u četvrtu nedelju, čovječe. Pa da. Pa jeste, Mare, tako je bilo. Pa bilo je dobro, bili smo i vi. Bilo je posle Vučićeve psovke, bilo je. Ali ovo znači da smo ono non-stop, ono kao topik, zapravo je samo to skretanje, pažnje. Ali znaš šta je najsmešnije u cijeloj toj priči? To su desetine pretnji. Desetine, stotine uvreda. I ti kad ono pročitaš onu pretnju, onda si mozak naš sredio i evidentiraš, prijaviš. A one uvrede kreneš da se smeješ. I ja nikada neću, evo samo to da kažem. Dobro, ima gotivnih uvrede, stvarno. Znači, utisak mi je života. Kada sam ja dao mojoj majci da čita, ne pretnje, nego uvrede. Aha. I sad tamo neki šta bi mi radio mojoj mami. A ona kaže, sine, pa je on normalan, on zna da imamo 80 godina. Znači, to je postalo smešno kad ti posle onoke pretnje, a tako idu, prvo pretnje i onda uvrede. Da, pa onda kada se ispucaju se ovi koji su... Uvrede se ne računaju. To se ne računa, to je... Meni je to sam ispričala, eto i to mi je žao što, mislim, kolege nisu videle taj moj ceo nastup u Rebedu, jer je ovo prethodilo tome što su se svi zakačili. I između ostalo, baš tako, na koji način smo mi osjećali nacionalizam i osjećamo ga svakodnevno, bez obzira na nacionalnu pripadnost. I ja sam u toj falangi posle hapšenja bila i onda sad više nisu znali kako da me
razvlače, znaš, više nije dovoljno kao to sa Hrvaticom, Mađaricom, Ustaša, nešto niko se ne prima. Pa sam se švalerala s ovim, pa sa ovim. On se isto rekla, s obzirom, pazi, ja imam skoro 50 godina, meni, znaš, nije, malo to meni dođe kao kompliment, kad ja vidim ono pa koliko da, se brate, tu čoveč, pa je. Cela opozicija. Ali vrhunac je bio, kad baš, valjda su više sve ispucali. I onda kaže ovako, koliko Ana Lalić toliko prezire Srbiju, da ne samo što je Hrvatica, što je muž, polu Nemac, polu Mađar, nego joj je i pas, pogodite šta, mađarska vižla. Mađarska? Vižla. Vižla, da, ali, da. I to je dokaz, ono, krucijalni dokaz mojeg izdajništva je... Pa, znaš šta? To sam ja isto. Ana, napusti, ovaj, napusti studiju. Ja sam, dok ne nabavim sopa nekog. Ovo je sad pravi. Tako da je to u rangu stvarno. Da. Ovaj, ovo je sad kažem. Odličan šlagvord za magareći kutak, da malo se i nasmejemo. Idemo na magareći kutak. E, dragi naši, evo nas u 227. izdanju Dobar loš zao, nekako u tom ipak veselom tonu, veseli ton ove emisije. Ušli u novo izdanje. Novo izdanje Magreće kutka i za početak imamo jednu apsurdnu situaciju o tome kako nam je mnogo teško. I nikad nam nije bilo teže. I nikada nam neće biti teže. Ali pobedit ćemo. Već 12 godina koliko je na ovoj ili onoj funkciji, Aleksandru Vučiću nikad nije bilo lako. Ali poslednjih 48 sati ne pitajte. Direktno nam ugrožavaju vitalne nacionalne interese i Srbije i Srpske. Narednih dana upoznaću narod Srbije sa svim izazovima koji su pred nama. Biće teško. Najteže do sad. Poštovani narode, sedim u restoranu, pojma nisam imao, ali... Me Danilo obavestio, onda je Suzanina želja bila da nas sve izvede u život. Restoran Jamie Olivera. Da li je njegov ili je on dao svoje ime, sve jedno. I to svetsko ime je stiglo u Beograd na vodi, u glavni grad naše Srbije. Jedino što smo do sad probali je, nešto su doneli, kažu lazanje na njihov način. Ovo je srpsko domaće zaječarsko pivo. Toliko je teško da, eto... Zanimljivo je ceo ovaj ceo bizarni Monty Pythonovski skeč gde dete Danilo, ja sam se ponadao će progovori konačno, ali nikada ga nećemo čuti da govori, ova tri klipana sede preko puta gospodina Danila. A ova snima. A, Suzi snima. A Suzana ih izvela. Da, ona ih izvela. To sad viš kakvi su tri naprednjaci. Svaka čast njoj naplati ove, kod Jamie Olivera izvela njih četvoricu. Pazi, ja bi volela da... Pivo, po lazanju. A mi strani plaćeni. Ok, dakle, on je na Instagram u svom uobičajenom meniru. Međutim, ono na što nije navikao, to je da ga je Zapad odmah dočekao na nož, što bi se reklo, i rekao, evo ga, preti novim ratom. Dakle, ono čega smo svedoci u posljednje vreme, to je da sa Zapada dolaze, koliko on olako, ovako trubi o tome kako nam je lako i dolaze teški dani, vrlo lako Zapad to tumači kao pretnju ratom. Koliko se mi nalazimo u ozbiljnoj situaciji u odnosu na, recimo, 98. Ja ne znam, pošto očigledno neko je rekao nedavno, je li vi vidite Ustaše među nama? Mislim, ona stalno drži u tom nekom tenzičnom, predratnom, samo što nismo, što nas neko nije i što mi moramo da se branimo. Ja stalno pitam, a ko? Mislim, prvo niko, ko se bavi? Da, ko se bavi nam? Što? Evo, mislim, evo, šta imam, nekom od nas treba? Imam, ko što će da kidnapuju Dodika? Ja insistiram da mi se odgovori šta, meni to ono, šta? Neko kidnapuje? Što? Mislim, šta ćeš Dodik? Šta će ti Dodik? Ne, to naravno. Da ne, nego žao mi ti ljudi koji to planiraju. Mislim, šta će s njim, čovječe? Mi ne možemo da se rešimo. Rešava se dosta pitanja na taj način. Tako i ovo sad, kao sad ćemo mi u neki rat. Mislim, ne... Ne kaže on to. On je samo teo da... On stalno, šta se moramo se naoružati. Moramo. Dižemo migove na meteorološke balone. Dižemo migove. On toliko pravi... Dakle, i on toliko provocira da... Ne smemo da mislimo da to u drugim i okolnim zemljama, oni čije su ratne strahote i ratne uspomene i dalje sveže i koje on podgreva, da to ne primećuju. Ne, onom Amerikancu što vozi jugo na beogradske table,
su razlomili juga u sred Zagreba, to se stvarno dugo nije dešavalo. Sigurno ga nisu razlomili zbog juga i zbog grebeškog tabli, nego zna se zbog koga. Zbog čega? Zbog ovoga i njegovog... Ako već nemamo s kime da ratujemo, a uvek imamo, ako ne, barem između sebe, koliko se ti plašiš ove putinizacije u koju mi srljamo? Ja se zgražavam, jer upravo sve to jeste kompletna priča o tom nacionalizmu, ludećem, zaluđenom srpskom nacionalizmu, koji jedino što je od njega gore je ta rusofilija maksimalna, gde oni opet imamo da većinska Srbija odbija da se informiše, odbija da se uputi, nego ono kao majka Rusija, koliko god je istorijski svaki put demantovalo. Ali ne znam, ja to kažem, ja sam ubeđena stvarno na ono što ima ona francuska, mislim, to prepoznaje klinička psihologija, nešto što se zove folia du. To je kad dvoje ljudi dele isto ludilo, istu deluziju, obično se vezuje za ljude koji su u nekim dubokim patološkim ljubavnim vezama. Ja stvarno govorim da u Srbiji živi folia du, al du miliona, jer ja ne mogu drugačije da opišem da ovde ljudi stvarno žive u deluziji i pristaju da učestvuju u njegovim bukvalno psihopatskim deluzijama. Pa, znaš šta, da ti kažem, jedan čovek hebe celo društvo. Pa, malo i do društva, znaš, malo i do društva, ne može baš da bude sve. Ali da vidimo kako je jedan kandidat dobio crveni karton za mesto premijera u vladi Srbije. I Marko Đuriću, ako hoćeš da budeš ministar u novoj vladi, to nije intervencija, kao što govore predstavnici Srbije protiv nasilja i neki drugi. To nije bombardovanje, to je agresija. Ako se to ne sviđa zemlji domaćinu Sjedinjenim državama, to mene ne zanima. To je agresija na našu zemlju. Bila je i bit će agresija na našu zemlju. Dok sam ja predsednik i dok imam uticaj u partiji koja će o tome da govori. Šta? Jadar Mare. Šta je? Pa Mare rekao, nešto rekao loš. Pa rekao je da je bila NATO intervencija. Lepo ga naučili, bre, tamo što je. Da, zato i mi najeli da Mare bude direktno predsednik vlade. Pa Marko se navikao malo da živi među normalnim ljudima. Pa da, i odmah si. Zaborio se pre šalter. I sad pitaj da će biti ministar, da će biti šef BIA, možda ga džabe povuku ovaj, da. Ne, nije ga džabe povuku, još uvijek neko drugi isto vuče, bar deo kona. A oni tako sede svi ko Pačići dok se o njima obraća. Mislim, ja izvinjam se, stvarno nisam pratila. Nisam ja, sam i dovoljno. Ali vidim da ih tako sede. Ali da vidite kako se bori za funkciju. Kad je reč o Dori Bakojani, ja želim da kažem da je ona slagala sve. Grci insistiraju da mi kažemo da mi poštujemo teritorijalni integritet Grčke na kopnu, na moru i u vazduhu. A oni... Dora Bakojani nije obična neka političarka, to je sestra premijera. Dakle, ovo je sedeo sa Mitsotakisom i uvlačio mu se pre dve nedelje praktično. I onda su ovi uhvatili Doru Bakojani, dakle, kao najvećeg državnog neprijatelja Srbije, zato što, eto, šta će od 80 njih koji su glasali za ulazak Kosova u Savet Evrope, svega četvoro nije... ne znam kakav je raspored između tri dela srpskog sveta, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije, ali Dora Bakojani je, da li je normalno da li je normalno, šta radi bre ove? Znači, brate, to je sestra čoveka. Bori se za funkciju, je. Pa nije on, ne pravi on ove naslovne strane i te vesti o Dori Bakojani. On samo, on je samo jedan... Pa dobro, ne, ali oni su svakako svi trbuhozborci, zna se koga, mislim. I šta sad kad Mitsotakis... Pa čekaj, pa makar je taj Cipras bio uzdržan prilikom glasanja, pa sad neće ni on biti uzdržan. Pa neće. Niti su države, evo vi koji ste zbog drugih stvari propustili, dakle države koje ne priznaju Kosovo, su glasale za ulazak Kosova u Savet Evrope. I zato je to moralo se zatrpa i Dinkom. Pa upravo to kažem, ovo je samo još jedan sad, mislim, opet šarada da bi stvari zapravo prošle glatko kako i prolaze kad je opitan. I kako uvek su i prolaze. Da, mislim, ovo je stvarno šarada. Ali ovaj thriller sigurno... I ako ste ga videli, vredi ga pogledati još jednom i stvarno umirati od smeha. U okruženju predsjednika Vučića ima ljudi koji rade za Centralnu informativnu agenciju, za CIA.
U okruženju predsjednika Vučića ima ljudi koji rade za CIA i on to zna. U okruženju? U okruženju. I on to zna. Učekajte, i on to zna. U državnom ili partijskom? U državnom. Da ja sad ne ulazim, on je taj koji će odlučiti da li ćemo ikada reći celu istinu i šta ćemo raditi po tom pitanju. Zato što je strašno. Ali da vam kažem, dakle, u okruženju predsjednika Vučića stoje ljudi koji ne rade za dobro ove zemlje i koji rade protiv njega. On će odlučiti o svakom daljem koraku, odlično je on informisan, zna on mnoge stvari i pre nego što mu službe nešto dostave. Dobro je da znamo ko u okruženju Aleksandra Vučića radi za FSB. To znamo i ovoga. To ne mora da si... A sad grickamo nokte da vidimo koja je koja. Ko od njih kidnapuje Dodika, CIA ili FSB? Kako? Ko kidnapuje Dodika? Šta da rade Rusi sa njim? Vulin je izašao iz tom drugom vekom informacije. CIA ide po Dodika, FSB mu ne da da pobegne. Aha, dobro. To je ugužene snage. Ja mislim da je to takva komperacija. To ljudi mnogo interesantnije kada sa vama se gledaju ovakve stvari. Tako da ja vam zakazujem da moram barem jednom nedeljno po kućama. I nekako tad imaju smisla, pošto ovako kad ih gledaš na suvu. Vrlo rado. Ana, hvala ti puno što si bila naš gost. Se, hvala vama, dečaci. U svaku ruku po jedan pepper spray, palac na okidač, ako te neko popreko na lice, treba mi jedna slobodna da pišem još uvek. Ali samo zaprašuj, sedi dole, pošto moramo da odjavimo emisiju. Dakle, dragi gledalci, a čekaj u stvari, a dobro, ajde ti pa vidim nas, nema veze. Šta? Ti lako noćine. Vaš, nije bitno. Mi sve jedno, zajedno smo našli taj prilog. Dragi gledalci, bilo je ovo 297. izdanje podcasta Dobar loš zao. Vidimo se sledeće srede na isto mesto, isto vremeno, na Nova RS i na YouTube i dalje pod Budim okom i pod zaštitom Međunarodnog PEN centra. Uz našu tradicionalnu poruku ućutati nećemo. Uživajte u možda posljednjem izvođenju pesme na nekom javnom skupu gospodina Milorada Dodika. Laku noć! Povedam na pušavam odreda, svak fake goveda šo veličaju lovu. Koja je prokleta, klinci što se lože na prijape bolida. Koji u isto vreme ne moš hoda i da priča sistem vrednosti ništa. Kao i u vidla pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju ko je veći dio.